Posjetu još jednom javnom preduzeću u Subotici, jedno od, tako da kažem, značajnijih i ozbiljnijih javnih preduzeća ili većih javnih preduzeća lokalne samouprave, javno komunalno preduzeće Toplana u Subotici. Sa gospodinom direktorom i sa njegovim saradnicima smo razgovarali o onim temama gospodinjačim koji su aktualni vezano za JKP Toplanu, to je prevencijalno kako su se pripremili za sljedeću grejnu sezonu. Vidite vi sami da je to plano potpuno pripremljeno za sljedeću grejnu sezonu u smislu toga da gasni kotlovi su tim da mogu da se stave odmah u funkciju. Za svaki slučaj ako bi došlo do određenih problema i poteškoća sa snevanjem sa gasom, bili se da imamo i dovoljne količine mazuta i dalje su isto tako uređeni su svi kompletni remonti i što se tiče gasnih kotlova i što se tiče mazutnih kotlova ili mazutnog kotla. Tako da u tom smislu mislimo da nema nikakvih ozbiljnih poteškoća što se tiče toga da Toplana ispuni ovu svoju obavezu, a to je snabdevanje tokom naših sugrađana. Ono što jeste bitno, oni pokrivaju preko 10.000 potrošača, negdje preko 10.000 imaju potrošača što se tiče fizičkih lica ili fizičkih stanova, a preko 200 pravnih subjekata. U tom smislu oni pokrivaju neku našu populaciju, da im je 30.000 ljudi pokrivaju sa snabdevanjem preko zimske sezone sa toplotnom energijom. Naravno da smo razgovarali o tome kako je situacija, koje su vizije vezano za budući rad javnog komunalnog preduzeća. Ono što jeste da je Toplana uspela da uradi jedan veliki posao, praktički zamena cevovodnih sistema je urađena u toku jedne sezone. Ja bih tu pohvalio zaposlene u JKP Toplani, ljudi koji su bili u realizaciji tog projekta. Za jednu sezonu je urađeno sve to što nije urađeno nigde u Srbiji, osim Subotice na ovaj način i ovako efikasno. Jeste, ja znam da je bilo tu problema vezano za Jarkovi i tako dalje, ali mislim da je to neki deo naše svakodnevnice da moramo da istrpimo nekoliko nedelja mjeseci da se ti poslovi urade. Dobili smo jedan novo osavremenjeni sistem cevi vezano za pokrivanje tim delovima grada i mislim da će to doneti znatne uštede. Razgovarali smo o tome na koji način kako da povučemo ostatak sredstava koji su na raspolaganju KfW banke, da pokušamo da napravimo relokaciju tih sredstava zajedno sa radnjom sa ministarstvom i sa KfW bankom, pošto smatraju nadležni isto plane da ta sredstva koje su, za što su predviđena, da neće najbolje moći da se iskoristi, da nije najbolje ulaganje što se tiče nivou javnog preduzeća. Bilo bi bolje da se napravi na relokacija i da ta sredstva usmerimo u neke druge njihove potrebe koje će biti
doneti mnogo veće efikasnost rada ovog preduzeća. Ono što jeste pozitivno je ono što jeste plus, to je gospodin direktor rekao, ne, ove godine ostvari dobit u visini od prilike 50 miliona dinara, što je veoma pohvalno. To je dobra vest za građane, znači neće biti povećanje cene grejanja, pošto preduzeće ostvaruje dobit, znači nema razloga da povećamo cenu grejanja u ovoj grejnoj sezoni. I ono što jeste sada na neki način borba između gradske vlasti i menadžmenta JKP Toplane, faktički to je nova odluka o snabdevanju sa toplotnom energijom i novi tarifni sistem. Ja sam rekao i gospodinu direktoru, do kraja oktobra imam nameru da se osvoji ove nove odluke na Skupštini grada Subotice, na tom intenzivno radimo i ja se nadam da ćemo doneti odluke koje će biti mnogo pravičnije i mnogo bolje za naše sugrađane kao potrošače, s druge strane da nećemo ni u kom smislu sa ovim odlukama ugroziti normalno funkcionisanje, efikasno funkcionisanje našeg javnog preduzeća. To je ono što je suština današnjih naših razgovora. I naravno, lokalna samouprava će i dalje biti partner ovom javnom komunalnom preduzeću, pošto je fakat jedan od najvažnijih naših javnog komunalnog preduzeća i pokriva jedan segment našeg svakodnevnog života koji je bitan za normalno funkcionisanje cijele zajednice. Neću da vam objašnjam, reći vam otvoreno novi tarifni sistem, da objasnit ću vam novi tarifni sistem kada dođe vreme za to. Ja pretpostavljam da će objašnjenje za novi tarifni sistem će dobiti početkom sledeće nedelje i završavamo te odluke i verovatno posle nekoliko još radnih sastanaka u toku ove nedelje ćete dobiti sledeće nedelje i tačne informacije vezano i za novu odluku, šta se menja i za novi tarifni sistem, kako će se to sve finalizirao. Pa itva djunko, Hütelepen, az önkormányzat az egyik legfontosabb közvállalatai tartozik a szabadtéri Hütelep. Több mint 10 háztartás fed le, és energiával lát el a téli hónapokban, úgy szintén több mint 200 jogi személy, tehát vállalatot lát el ez a közvállalat hőenergiával a téli hónapokban. Azt kell, hogy mondjam, hogy a vállalat vezetésével azokról a témákról beszéltünk, amelyek fontosak a jövőbeli működésére vonatkozóan. Mindenféleképpen érintettük azt, hogy azok a kölcsönök, amelyek levettek hívva, illetve le kellene hívni az elkövetkező időszakban, azokon módosítani kellene. Nem éppen a legjobban lettek megfogalmazva és megkötve a szerződések a kölcsönök hívására vonatkozóan, és nem kis eszközökről van szó, több millió euróról van szó, amelyet nem mindegy, hogy tudunk felhasználni, vagy ezeket a pénzeket eléherdáljuk, hogy a leghatékonyabban tudjuk meg felhasználni a közvallat további működésének és fejlesztésére vonatkozóan. Ami biztos, hogy kiemelten fontos az, hogy és amivel meg szeretném dicsérni a Hütelepnek az igazgatóját is, és a vezetőségét is, az is, hogy egy építészeti szezon alatt sikerült nekik lefektetni azokat a csöveket, több mint 2,2 millió euró értékben volt beruházás, tehát körülbelül 260 millió dinár értékben volt beruházás, ahol kicserélték a hővezetékeket, és ezáltal azt mondom, hogy hatékonyabbá, és azt mondom, hogy gazdaságosabbá tették az egész rendszert, hiszen régi csövezetéket, ahol veszteség voltak, azokat modern és új csövezetékre cseréltek le, és ezáltal biztos, hogy hatékonyabban fog működni a rendszer. Másodszorra beszéltünk arról is, hogy az idén a Hőtelep kb. 50 millió dináros nyerességet fog megvalósítani. Ez jó hír a felhasználóknak is, vagy a polgáraink részére, akik a szolgáltatásaikat igénybe veszik, hiszen az azt jelenti, hogy nem lesz áremelés az idei tél folyamán a Hőtelep szolgáltatását illetően. És amiről még beszéltünk, ami fontos, amit közvetlenül tudni kell, az, hogy vége felé van, tehát a határozat, a döntésem az, hogy a hónap végig meg lesz hozva az új tariparendszer, a Hőtelepre vonatkozóan, illetve hőszolgáltatással, illetve a feltételt milyen feltételekkel fogja a Hőtelep a polgárokat, illetve a jogi és fizikai személyeket a rendszerre rákapcsolni. Ez is egy teljesen új rendszerek lesznek. Természetesen most megy a nagy csata az önkormányzati vezetés köztem, és a csatornán között is a Hűtelepnek a menedzsmente között, de azt gondolom, hogy a hét végig, jövő hét elejéig erre pontot fogunk tenni, és az október végig a Városi Képviselő Testület a javaslatot, amelyet eléje fogok terjeszteni, ezt el fogja fogadni, és azt gondolom, hogy egy igazságosabb és egy sokkal hatékonyabb rendszer lesz, megfizetési rendszer lesz, illetve működési rendszer lesz, amelyet a polgároknak az érdekeit fogja szolgálni. Köszönöm.
Izvinite, imam ja još pitanje. Ako sam pravilno razumela, kod banke je ostalo još nepovučenih iznosa, ukoliko i za koje namene bi taj novac bio upotrebljen? To mislim da bi direktno, gospodin direktno, htjela da kažem. Izvolite mi si. Imamo potpisan ugovor sa KfW bankom u iznosu od 4.600.000 eura. To je potpisan ugovor pre 3 godine. Ove godine tek je krenula realizacija jednog dela i to je zamjena vrelovoda u iznosu od 2.600.000. Znači, ostalo je neki 2.200.000 da se povuku. Ta sredstva su bila namijenjena za podstanice, za kongregativno postrojenje u bolnici, kao i za SCADA sistem. Mi smo ovdje izvršili jednu tehničku ekonomsku analizu i utvrdili smo da nama ta sredstva za tu namjenu nisu potrebna, u smislu zato što ne odgovaraju prema našim tehničkim proračunima i kao i ekonomski proračun, mislimo da možemo i pametnije iskoristiti. Jedna od pametnije iskoristila sredstva, racionalnije iskoristiti i to iskoristiti u onom dijelu koje imamo najveće probleme, a to je proizvodnja. Mi smo razvili solidno distributivni sistem, međutim, nama najnepouzdaniji deo sistema daljinskog grijanja je proizvodnja, odnosno kotlovi. Kotlovi su stari i do 40 godina, znači oni nemaju dobar stepen svoje energetske efikasnosti i smatramo da time, ako izvršimo realokaciju sredstava u kotlove, da ćemo na taj način imati jednu sasvim dobru i stabilnu i ekonomičnu proizvodnju i grad Subotica će sigurno narednih 20-30 godina biti mirna što se tiče daljinskog grijanja. Šta to znači da se spremaju za grijanu sezonu? Koliko mazuta, koliko gasa? To znači da bez obzira što smo imali ovu investiciju koja je trajala celo leto, da smo mi taj posao završili u roku, znači do 1. oktobra, toga znači da smo mi tehničko, tehnološki i ekonomski spremni, znači apsolutno za nastupajuću sezonu, ulazimo bez ikakvih problema, znači remont je urađen redovno, kako na gasnim postrojenjima, tako na mazutnim postrojenjima, znači postoji ta rezervna varijanta u smislu ako bude nestašice energenta gasa, da možemo da grejemo grad Suboticu na mazut. Doduše, to je jedno skuplji vid grejanja, 30-40% nego na gas, ali ja se nadam da ipak neće do toga doći, ali mi smo spremni, bez obzira što to postrojenje na mazut nije radilo 15-20 godina. Mi smo ga osposobili, naša tehnička služba je to uspjela da uradi u ovom proteklom periodu, pred nama je to bio zadatak koji je nam postavio grad i mi smo to ispunili, tako da smo spremni za... Da li to znači da bi grejanje sutra moglo da počne? Moglo bi, ali nadamo se da neće. I svima nama više odgovara i građanima nama je odgovara da potraje ovo lepo vreme. Negde mislim da tamo sljedeći vikend ćemo izvršiti takozvane probe u smislu prezagrevanja, tako mi to zovemo, a od ponedjeljka bi trebalo da krene 20. oktobra, trebalo bi da krene grejanje.